Gospodine Kuzmanoviću, počet ću od ovoga što ste rekli upravo igračima. Bili ste zadovoljni radom, jeste hladno vreme, dobro se trči, pa ajde od ovog treninga koji je na neki način samo nastavak jedne uspešne igre, pobede. I ja se nadam na osnovama svog tog raspoloženja koje je napravljeno da sledi jedan period kada ćemo se radovati ili kada ćemo se više radovati. Pa dobro, slažem se, mislim da rezultati koje smo do sada postigli su nas doveli da budemo posle sedmog kola na prvoj poziciji na tabeli. Pretpostavljam da na mojim saznanjima to se odavno nije desilo u Radničkom, tako da sigurno da nešto dobro radimo i da ima pozitivnih nekih dešavanja kod nas. Normalno mi pokušavamo da uvijek napređujemo to. Ovu nedelju smo zacrtali da radimo malo jače, malo više. Možda će nas se to osetiti malo u nedelju, ali čekaju nas važne utakmice i posle toga. Idemo Despotovcu, dolazi nam Sinđelić i očekujemo da tempiramo formu i za te utakmice. Kakva je atmosfera što se tiče rada? Videli smo ovako, sada je konkurencija mnogo jača, vidim da svi igrači žele da se nametnu. To je ono što je pozitivno i iz te konkurencije bi trebalo da izađe ono što vi želite, a to je ona igra iz prvih 45 minuta u Nišu, recimo. Svakako konkurencija je jako potrebna, izvlači iz pojedinca njegov maksimum. Nama je potrebno da svako igra najbolji fudbal što može pojedinačno, tako da bi cela ekipa bila jača. Došli su nam evo ta dva, tri igrača, doduše Vidanović je još uvek povređen, ali dolazak Marka Nikolića i Spasića, nadamo se već sledeće nedelje i Nikole Ćirića, sigurno da ima jedan pozitivan efekat na celu ekipu, pa i u tom mikrociklusu radnom na treningu se to osjeća. Sada su priključeni Kuštrimović i Petrov tokom nedelje. Pa jeste, mi smo ostali bez nekoliko igrača mlađih koji se kvalifikuju da budu bonus igrači, koji su otišli na fakultete u Beograd i u Niš, tako da smo bili primorani da u tom delu reagujemo na propise Fudbalskog saveza. Đerdap, šta o njima možete da nam kažete? Pa da Đerdap je novalija u ovoj ligi, sigurno da moraju da preleže i te dečije bolesti. Mislim da na našem terenu smo pokazali da smo nezgodan domaćin, tako da očekujem da i u nedelju pokažemo da smo s pravom lideri šampionata. Da sačuvamo prvu poziciju. Da. Hvala lepo.